Sadnja luka može da se obavlja već od februara meseca. Luk sasvim dobro podnosi niske temperature. Zato ne treba gubiti vreme, samo ako zemlja nije mokra i može se obrađivati. Rana sadnja luka je poželjna. Luk će dobro da se ukoreni i bit će napredniji. Ako želite da povećate prinos, evo načina kako da glavice luka budu duplo veće. Pokazat ćemo kako se sadi luk na foliji. Jedan od glavnih neprijatelja luka je korov, zato što mu odvlači hranjive sastojke iz zemljišta. Korov izvlači hranjive sastojke i tako luku ne ostaje dovoljno hrane da dobro napreduje, bude sitan i zakržljao. To ćemo sada rešiti sa mulch folijom. Svi hranjivi sastojci će ostati samo za luk. Prvo moramo da pripremimo zemljište. Luk zahteva dobro pripremljeno zemljište. Koristim ručne i mašinske alate da zemlju usitnim i rastresem. Jedna od stvari koje također ne treba zanemariti je zaštita od štetočina. Lukova muva nanosi najviše štete i umanjuje prinos. Neko će koristiti hemikalije, a ja koristim pepeo od drveta koji posipam po leji. Drveni pepeo odbija štetočine, a uz to je i neka vrsta đubriva. Da bi sadni materijal bio zaštićen, male lukove treba držati u slanoj vodi nekoliko sati pre sadnje. Štetočine ne podnose so. Na zemlju gde ću saditi luk dodajem i peletirano organsko đubrivo. Zatim još malo obradim zemlju da se drveni pepeo i đubrivo unesu u dubinu. Pošto je leja za luk spremna, razvlačim mulch foliju. Ovo je mulch folija za zelenu salatu sa razmakom rupa 25 x 25 cm. To je preveliki razmak za luk, tako da bušimo dodatne rupe. Nisam nigde našao tipične folije za luk sa već izbušenim rupama na odgovarajuću gustinu. Kada su rupe na foliji gotove, vreme je da se posadi luk. Samo treba zabadati male lukove u rupe na mulch foliji. Rupe im omogućavaju da dobiju sasvim dovoljno svetlosti i vode, a to je upravo ono što im treba da porastu. Pogledajte sada kako luk izgleda nakon svega 7 dana. Zeleni listovi lako pronalaze put kroz foliju.
Nakon nekog vremena luk je porastao i izgleda da odlično napreduje. Da li vi koristite mulch foliju? Pišite iz koje zemlje gledate. Baš u proleće korov počinje da raste intenzivno. Neko ga vadi ručno, ali to je mukotrpan posao koji treba raditi više puta tokom sezone. Uz mulch foliju uštedit ćemo vreme i trud, a eliminisat ćemo korov. Upotrebu hemijskih sredstava protiv korova sam želeo da izbegnem. Zato sam odlučio da koristim mulch foliju za uzgoj luka. Tako da nema tu više mnogo posla oko luka. Kada dođe vreme, možda ćemo ga zaliti tečnim kompostom radi prihrane i to je sve do vađenja krupnih glavica iz zemlje. Za to očekujem da će biti potrebno 5 do 6 meseci. Treba imati na umu da se luk tek nakon 3 godine sadi na istom mestu. Dobre komšije za luk u bašti su zelena salata, krastavci, jagode i šargarepa. Tako da njih možete bez brige sejati i saditi do luka. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.